sa nedavno završenih svetskih policijskih igara, vratili smo se sa 10 odličija i time postigli istorijski uspeh, kao nikada do sada. Izuzetno mi je velika čast da budem deo ovog tima, da budem deo ovih junaka. Hvala vam na tome. Čestitam ovim divnim sportistima. Ono što je najveća snaga našeg tima bila na ovom nedavnom završenom prvenstvu je zajednički duh, zajedništvo koje smo pokazali tamo, i to je ono što je naš tim razlikovalo od ostalih timova. I zato smo postigli sjajan uspeh.